Izgradnja Južnog toka kroz Srbiju počeće između 20. novembra i 20. decembra kod Kovilja, najavio generalni direktor Srbijagasa Dušan Bajatović. Tačan datum, kako je rekao, zavisiće od obaveza srpskog i ruskog predsednika. Na konferenciji za novinare najavio je pojeftinjenje gasa od 1. decembra za 3,6%. Sve je spremno za početak izgradnje gasovoda Južni tok, rekao je direktor Srbijagasa Dušan Bajatović i dodao da su lokacijska dozvola i idejni projekat praktično završeni, a tenderi za izvođače radova biće raspisani čim bude završena revizija glavnog projekta. Gasovod Južni tok kroz Srbiju dužine 421 km gradiće se iz 8 lotova, a kompresorske stanice biće kod Paraćina i Vrbasa uz planirane odvojke za Republiku Srpsku i Hrvatsku. Bajatović je najavio da će za Južni tok kroz Srbiju u 2014. godini biti na raspolaganju 500 miliona evra. Direktor Srbijagasa najavio da će razgovori o restrukturiranju tog javnog preduzeća početi sledeće nedelje u vladi Srbije i ocenio da bi finansijsko restrukturiranje moglo da košta između 600 i 800 miliona evra. Prosječan gubitak je 10 miliona evra. I ja ovde želim da podržim i ministarku energetike, i ministra finansija, i ministra privrede, da ovako više ne može. Kada bismo mi sada isključili gas svim dužnicima, pola đaka ne bi išlo u školu, pola bolnica ne bi radilo i bar dve trećine preduzeća u restrukturiranju od onih koji koriste gas bi automatski prestalo sa svakom delatnošću. Koliko je to radnih mesta? Bajatović je kazao da cilj finansijskog restrukturiranja treba da bude podizanje kapitala preduzeća na najmanje 100 miliona evra. On je potvrdio da je 27. septembra Ministarstvu privrede dostavio ličnu kartu tog javnog preduzeća.